Maru sam najviše snimio. Nju najviše, vidim, treba je mi snimam. Pričam sa tobom, a nju snimam, jel vidim? Mara mnogo lepo izgleda. A i ti hoćeš lepo da izgledaš, evo ti što lepo izgledaš. Počela kišica. Ja počela? Pa mi smo pod ovim, ali neki... Taman. Nije. A Žila je baš fotoenergičan.